sad, ajde bez te sad, brate, ajde bez te sad. Kaže, dobro, ajde po možemo da uradimo, organizujem i N1 ovde da da izjavu odmah. Okay.
ti rame slobodno postavljaju. Ali šta da radim? Ali obećao sam im da ćemo raditi. Uključujem, live se uključujem. Čekaj. Thank you.
RTS nije tu pričku. Zoki, daj papir. Zoki, papirus. Kamera nemoj da uleći. Kamera nekada naša. Nemoj kamera da uleći. Ne su Jelena. Ne su Jelena. Ajde, snimimo odnosno. Snimimo. Thank you.
Naše toga vola, dok dobro to možda kaže, evo iz svog... Ne, to su mi rekli i to uživo na prvo, rekli sam da puno naoče se mnogo tako da je to dobro stavljeno. Dobro, dakle... Bilo kao pro forme čekanje ili sada treba da sačekamo? Treba da se čeka, to treba da se pričeka, zato što nikad ne znaš ako stojiš, da li ću da kolabiraš, evo na primjer tako, nikom nije potrebno da pati. Prema tome treba pričekati 10-15 minuta i to je obavezno da se... Sutra su ovi ovde pored ste. Ali znate šta je još bolje od toga koliko je ljudi vakcinisano? To što Srbija ne da ima vakcinu, nego da još pita da biraš koju ćeš. Ne sad da biraš, pa imaš opciju da si privilegovan da se vakcinišaš. Onda je privilegovan da biraš vakcinu. A sada ako dobiješ ljušću, prvu dozu onda dobiješ. A drugu dozu dobiješ gde želiš. Dakle, dođe ti neko iz Bora, drugo ti dobiti u Boru ili Nišu i sve ostalo, izabereš vreme kada ćeš dobiti. Dakle, imaš sve. Država ti daje pare, ovdje ti daje još voucher, izvini. Dakle, nijedna država u Evropi nema slobodu vakcinacije, nijedna, Srbija nema. Ja mislim da ima jedna, Dubai. Dubai, da. U Evropi, da, pravo. Dubai je napravio biznis u tome. Ne samo su napravili biznis, nego turisti imaju, kada odlaze tamo, mogu i da urade PCR test i da se vakcinišu i to sve u tržnom centru. U Dubai Mall, imate na sred Dubai Mall da se vakcinišu. Ali ja mislim da Dubai ima samo kinesku vakcinu. Da, oni imaju oficijalno vlastiranu vakcinu zato što je najskuplja članica malo, ali ako ne znaš šta da kupiš, kupiš te najskuplja. Da,
dakle, dobra, doktore, mi sam recimo... Ti reci doktore kad možemo da krenemo. Ja mislim da se vidi da mi je dobro. Da, za manje od jednu tebi uvijek dobro. Ostavili smo to 9:15, prema tome da ispustujeme, ne može niko da nam kaže. Zašto Jelena mora da stigne 10 do tebe prvo? Znači okay, treba dobro, treba 20 minuta. Da, sve ok. U Neogradu je gupa i krećemo sad. Izvoli, sad ćemo da stanemo da mi... Može kratko izjavno? Ne, sada ne svidi, Mila, sve smo dogovorili. Ovako. Samo kratko da se uključimo u live na dve televizije. Jedan, Kepi, Zoranički mediji. Posle. Znači, live. Da smo spremni za Kepi. Jasno. Mi u praznom hodu i sad jedino ako budeš htjela to je da hvatamo izjave dok oni pričaju Happy ili ovima, ali to je malo bezvezija. Da ja sam mogu nešto da... Thank you.
Ti uključen mikrofon? Ti uključen, ne čujem ništa. Postavi ga uključeno. Da. Gledam nešto šušti, ne znam nešto šta. Okej. Možeš, ali sad si mi u kadru, možeš da čučiš. I samo ka njoj, razumeš, ja ću da pojačam. Pa vidi tamo ako možeš to bliže, ali da ne smete, znaš. Thank you.
dišem, a da ti ne uđem u kadar. Da te... Ušao. A ovde sam ušao isto. Dobro, evo, ovako ću onda da snimam. Ovako ti ne ulazim, a? Ne, ušao. Da, tu ja. Jesi povrat i podini, pa ja ću te... Zajeba se što se otišao, brate. Dobro, možemo sad kad dajemo izjavu da skinemo masku. Dobro. Možemo. Hoćete jednako jedno, tako? Možemo. Kao što možete da vidite, danas je počeo da radi naš treći punkt za masovnu imunizaciju u Beogradu, punkt u tržnom centru Ušće. I zahvalan sam u ime grada Beograda, Jeleni Karleuši, koja je danas došla, primila ovde vakcinu i time poslala jasnu poruku svim građankama i građanima Beograda da je vakcinacija jedini put da izađemo iz situacije koje se nalaze. Zaključno sa jučerašnjim danom, u Beogradu je revakcinisano oko 35% punoletnog stanovništva, a vakcinisano negde oko 43,7%, što znači da nama nedostaje tačno 87.665 novo vakcinisanih kako bismo došli do 50% vakcinisanog stanovništva. To znači da svaka druga građanka i građanin Beograda budu vakcinisani. To je put kako ćemo izaći iz krize. Naš konačni cilj je 750.000 vakcinisanih.
verujem da ćemo taj cilj uspeti da postignemo tokom juna i zato je podrška javnih ličnosti neophodna kako bismo ovaj posao mogli da uradimo. Jelena je popularna, ona ima svoje ljude koji prate njenu muziku i kao što znate, videli ste večera, to su danas, izvinjavam se, šta znači kada neko ko je popularan, kada neko ko daje primjer drugima, uradi ovu vakcinaciju i koliko ljudi dolazi zbog toga. Mi ćemo nastaviti, naravno, da pozivamo i druge javne ličnosti i trudit ćemo se da svaki drugi, treći dan ovde u Ušću i na drugim punktovima imamo ljude koji mogu, da su to glumci, da su pevači, da su umetnici, da su ljudi koji su na bilo koji drugi način popularni, da pošalju poruku građankama i građanima da treba da se vakcinišu. Ono što želim da vam kažem, mi smo protekle nedelje ušli u drugu fazu vakcinacije. Kada smo u Beogradu prešli 40% vakcinisanih, ušli smo u drugu fazu. Druga faza podrazumela da sada vakcinišemo ljude tamo gde žive, tamo gde rade i tamo gde dolaze. Zato što, i naravno, fokus nam je na mlađoj populaciji između 18 i 49 godina. I upravo za tu populaciju važna je podrška poznatih ličnosti. Zato hvala Jeleni što je danas ovo uradila. Uradila je, naravno, dobru stvar za sebe i svoju porodicu, ali je dala primer, posebno mlađim ljudima, da je vakcinacija način da se ostanemo, da danas počnemo da živimo normalno. Mi ćemo 15. maja lansirati kampanju za mlade. U kampanju rade festivali Exit i Beer Fest. Zamolili smo njih da urade kampanju, verujući da oni mogu da pronađu način komunikacije sa mladim ljudima, to su ljudi koji dolaze na njihove festivale, i da na taj način možemo da mladima pokažemo da je važno da se vakcinišu i da to nije samo nešto što čeka starije, već da jednostavno sve građanke i građani treba da budu vakcinisani. Zato još jednom hvala Jeleni, hvala svima vama koji ste ovo ispratili, jer svi zajedno smo na istom zadatku, a to je da se što više ljudi vakciniše. Bez javnih ličnosti, bez organizacije države, bez medija koji to prate, ne bismo mogli to da postignemo. Zato hvala svima što smo danas ovde, jer smo zajedno danas uradili zaista jednu dobru stvar i po ovom redu koji vidite ovde, vidite da je to dobro. I da očigledno ljudi žele da dođu da se vakcinišu i da je bio pravi potez otvaranje tržnog centra Ušće, a vidjet ćemo kasnije neki drugi tržni centara kako se bude pokazalo ovde kako su iskustva sa vakcinacijom. Jelena, izvolite. Hvala lijepo. Gospodine Vesiću, hvala. I nema na čemu, stvarno nema potrebe bilo ko da mi se zahvaljuje. Ovo je, smatram, ozbiljna društvena odgovornost svih nas i mene kao nekog koji je javna ličnost, koji prate, pa mogu reći, milioni ljudi koji se ugledaju na nas javne ličnosti. Zbog izuzetnog poštovanja prema našim zdravstvenim radnicima, članovi moje porodice su, između ostalog, zdravstvene radnice koji se već više od godinu dana krvavo bore da spasu živote naših sugrađana, zbog trudnica koje gube živote, zbog dece koje oboljevaju, zbog godinu dana nenormalnog života, stagnacije čitave planete, ja sam odlučila da iskoristim moju popularnost, smatram, na najbolji mogući način. Ne želim bilo ko ovo da politizuje, jer svi smo mi jedna planeta sada i svi smo mi ista strana, a to je strana koja se bori protiv ove strašne pandemije koja je paralizovala čitavu planetu i odnela, ako se ne varam, milione života. Tako? Ništa me nije bolelo, ništa nisam osetila, nemam nikakve kontra efekte. Ja sam inače neko ko nije preležao koronu, ali kažem, smatram da je ova društvena odgovornost mene kao javne ličnosti i smatram da treba da pozovem sve javne ličnosti koje se ustručavaju da javno kažu svoj stav na temu vakcinacije. Pogotovo što sam ja neko ko uvek iznosi svoj stav javno. Ja sam neko ko je u medijima važio za nekog ko je protiv vakcinacije, što je apsolutno pogrešno i to apsolutno nije istina. I smatram da sam ovim primjerom to i pokazala i dokazala. I eto, videli smo moć samim tim i društvenih mreža i javne ličnosti samim tim što, na primjer, kad se vakcinisala Britney Spears, nedavno da je vakcinacija skočila za ne znam koliko, 500.000 tog dana je više vakcinisano i tako dalje. Mi imamo tu sreću da ne samo da imamo kao država vakcinu, a za razliku od drugih svetskih država, nego možemo i da biramo. Mene su pitali koju od četiri ovde želim. Ja sam izabrala Pfizer
zato što su se moji prijatelji isto vakcinisali Pfizerom i smatram da je to pokazatelj naše države i veliki, veliki uspjeh, kažem, svih nas i naše države, i mi vodimo u svetu na jedan neverovatan način. Mnogi moji prijatelji me zovu koji žive van naše zemlje, raspituju se kako mogu da dođu, da li mogu da prime i tako dalje. Mnogi su već došli, primirili vakcinu i iz sveta, iz regiona, tako da ovo je nešto što nas vodi ka normalizaciji života, a to je, verujte mi, ono što ja prvo najviše želim, jer sam u jednoj branši koja više od godinu dana ne funkcioniše ni na koji. To je bio neki moj krajnji razlog, da ne bi imala posledice za koje znam da mnogi moji prijatelji koji su preležali COVID imaju. Ja sam odlučila, i čitava moja porodica, mala, ali jaka, ajde tako da kažem, mi smo svi u nekoliko dana, evo, zaključno sam vakcinisali i odlučili smo. Jesi imala malo dozu straha kada si dolazila ovde? Pa ja se, verujte mi, više plašim vas nego vakcine, mada ja ne volim igle. Ja sam neko ko se plaši igle, ali verujte mi, nisam osetila. Više ste me vi uznemirili kao jedna sila, tako, nego medicinska sestra koja je stvarno odradila fantastičan posao. Da li ste znala koliko će vas biti stavila taj brend svojih stavova? Naravno, ja sam neko ko uvek širi dobre vibracije, pozitivne stavove i pozitivne poruke. Pa evo, možemo da pročitamo i da je ovo jedna jako, jako lepa poruka. Nema lepše poruke od toga da je ljubav zakon. I svako može da tumači kako hoće. Da li jedno čekaš da se nekako sve vrati u normalu i vratiš se nastavno? Pa naravno, ja više od godinu dana ne radim svoj posao i jedva čekam da to budu i velika okupljanja i koncerti kojih sam željna i u mom gradu i u čitavom svetu gde nastupam, i smatram da čitav narod želi normalno da živi i da izlazi i da ima taj neki ventil kroz muziku, kroz zabavu, ali i da normalno ode u restoran, da normalno šeta bez maske. Mislim, ovo nas je sve planetarno do te mere onako pogodilo da mi svi treba da imamo samo jedan jedini cilj, koji nema veze, opet ponovit ću, sa politikom, i niko nije ni na čijoj strani, sem na strani ljudi i na strani planete. Ja se izvinjavam, ja sam primila danas vakcinu i zašto se ja razlikujem od gospodina Vesića, molim vas, voucher. Ja sam primio 3 meseca, to nije bilo voucher. A, pa dobro, evo, ja mogu da, ako mi daju taj voucher, pošto očigledno meni niko nije želeo to da, ako mi daju, ja ću ga pokloniti ogromnom broju ljudi koji je već došao danas, i eto, to je pokazatelj i ozbiljnog uticaja društvenih mreža i javnih ličnosti. Da li uskoro možemo... Jeste vi dobili, ćete se i vi danas vakcinisati? A već? Evo, ako se vakcinišete danas, 3000. Da, moramo reći da... Očekivati i album koji se dugo najavljaju, ili ćeš sačekati da sve ono prođe? Što opet kažem, da ne ispadne da ja stalno nešto kukam, ispravim krive drine, ali više od godinu dana moja branša je stvarno u teškom položaju. Opet ne govorim to zbog sebe, ja sam tu najmanji problem, ali nisu samo pevači moje branše, nego muzičari, oni koji vidu struju, svetlo i vinu, svi jako, jako teško žive. Dana, tako da, naravno da želim sve krene u normalizaciju. Šta se dešava sa saradnjom sa Gardabajom? Izvinjavam se što smo zadnji. Dobro. Vezano za album. Jel će doći do njega, pošto je on imao neke stavove? Ne znam da li će bilo šala ili... Ne znam za njega stavove, jer je jedan odličan uvek. Sam ja izdala na Metal Worksu, a ne znam da sam
je to. Eto, ja bih... Gotovo. Što nisi uzeo? Uzela vaučer i idemo na pivo. Hoćemo mi sad da idemo tamo. Ovaj deo da se imamo vidjeti.